Ako želiš mišiće ko gvožđe, jedi belo i crno grožđe. Ako želiš snagu zbilja mušku, onda ne smeš zaobići krušku. Ako želiš na sve biti imun, jedi, cedi, sredi, žuti limun. Ako želiš ruke kao kandže, prosto gutaj sveže pomoranče. Ako želiš veštine sa strane, okomi se na krive banane. Ako želiš da izgledaš bešnje, svakodnevno upražnjavaj trešnje. Ako želiš biti bistre glave, beri one jagode i strave. I uopšte, kogod nešto hoće, mora jesti i voleti voće.